Sada ću da pokažem kako skinuti teksturu koju sam ja koristio u prvoj epizodi Minecraft življavanja. Koristite the fateful pack. I sad ću tu, znači, ne znam šta je ovo tu, ali evo ga, ovako, učite ovdje skroz gore, sad mi slika, to je isključiti, sad skroz dole i skinite ovo tu. Sad ovo tu već možete ugasiti, ali iđete tu i ovo tu. Sad, možda vam neće stvoriti na kompjuteru, ovako ćete ubacati sve čekajme. Ako vam se ne bude stvarilo na kompjuteru, znači posto app i naćete ovo Fateful, neće pisati 4.3 zašto se ne kenu više full. Fateful 32 pack i njega ćete staviti ovdje na ekran i ubacat ćete run i držite CTRL, između CTRL i Alt, to kliknite i onda to držite i onda R kliknite, i ovdje ćemo pisati, znači, ne, to raditi, posto app data, opet postupak, i onda ćete kliknuti ovo tu, idete u .minecraft versions i onda nećete ništa odraditi od verzija, vratite se nazad i idete u resource pack. Ovo tu neće biti unutra, možda neke moće, ja sam to ubacio ovako unutra, možda neke moće, neke neće. Vi ćete ovako izaći i uđete u Minecraft. Sad, pošto da ja imam tu teksturu već na Minecraftu, u Minecraft, ćete neko ime, to vaše ime, i onda ćete tako, a sad, znači, uđete u Minecraft, eto, uđete u Minecraft i da, evo vam će biti ovako.
u Research Pack i ovo ćete sam pojeti. Ovo je, znači da je Dawn, Automatic. Znači da je Dawn, i vidite imate to teksturu. Sad ja ću ući u ono naše prešiljavanje. Vidite koje sam već počeo da snimam drugo ime kanala. I ga, znači tu je vaša tekstura. Sad vi ćete, ako želite, skinuti neke druge teksture. Tako to, da vam kažem, našao sam sve ovo. Znači, malo našao sam ovo tu, napisao kapicu. To sam sve iskopao, to možete vidjeti u prvoj epizodi da se našao. To je tu. Čekaj, kako? Ovdje tu je bio taj Iron. Ne, ili on nekaj drugo pećem. Vidjet ćete vi u prvoj epizodi ili u drugoj, ne znam, to je ne bilo. Sve to dava prva, ovo je druga epizoda Minecraft preživljavanja. Neka epizoda. Šta je ovo? I to je to. Što se tiče ovog videa, znači Minecraft preživljavanje sljedeća epizoda uskoro. Sutra možda ili danas je nova epizoda Minecraft preživljavanja. Dobro, i to je bilo to što se tiče ovog videa. Mi se vidimo danas, u stvari, u Minecraft preživljavanju. A sad ćemo da skakutimo. I to je bilo to, ja ću još nešto da pripremim za tu sljedeću epizodu Minecraft preživljavanja. Minecraft preživljavanja. Ja mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao. Ćao.